Ja sam Donatello. I upravo ću da saznam koliko dugo mogu da izdržim bez vazduha. Taj vibrirajući karambol opasno utiče na istočnu reku. Ako tako nastavi, cijela južna luka bi mogla da bude uništena zbog vode. Jako me interesuje tehnologija. Samo da nisam zauzet drugim stvarima. On je Alfa Tip. Majstor nad majstorima. Najveće božanstvo polovine cevi. Juhu! Izvini, brate, ali kome treba polovina cevi? Mi imamo celu cev. Idemo do kraja! Idemo do samog kraja! Izvinite, sensei. Gore glavu, sensei! Ne, mislim dole! Dobro si se izvukao, sensei. Hej, hvala, sensei! Ekstremno zeleno! Lepo si postavio te električne instalacije, Don. Ha, možda je pomračenje. Možda. A da li bi mogao da skloniš nogu sa moje glave? Drži taj plamen dalje od Majkija. Sljuštio je celu ljutu picu za večeru. Očigledno je došlo do prekida u naponu. Predlažem da ispitate to i da vidite da li se može popraviti. Idemo punom snagom! I požurite. Ne želim da propustim omiljenu emisiju na TV-u. Znaš, mislim da Splinter nije mislio da radimo ovako detaljno ispitivanje. Pa nikad ne možeš preterati u detaljima. Ovaj deo grada je u potpunom mraku. Mora da je riknula trafostanica. Nešto ovdje nije u redu. Zar ne bi trebalo da budu upaljena neka svetla za slučaj nužde? Da, upravo si. Ovdje je potpuno mračno. Što znači da nam preostaje samo jedna stvar. Hej, momci, stvarno mislite da smijemo ovo da radimo? Šta ako nas neko vidi? To mi jeste draž, Leo. Niko ne može da nas vidi. Sve crno, kao katran. Uključi se, brate, jednom u životu ti se pruža prilika da ideš u ovakvu misiju u gornjem svetu. Ej, gledaj ovo. Zar se nismo već borili sa tim klovnovima? Da, i nismo baš dobro prošli. Pa ko je za to da izmirimo stare dugove? Radnja sa poklonima je na prvom spratu, ali oni nisu baš ljubazni prema falš kupcima, a nismo ni mi. Pa pre nego što pobegneš s tom robom, možda bi mogao razmisliti o nekoliko stvari. Prvo, manje vas je. Drugo, nemojte da vas zavravaju naša lepa lica, mnogo smo grublji nego što izgledamo. I treće, upravo ćemo vas najozbiljnije isprašiti. Pasla me ljuštura. Pazi ovo! Sečivo na sečivo! Ha, ha! Prekini, druže! Kupio si ga!
već govorimo o kupovini... Klanjaj se! Juri! Juhu! Ninja cool! Oho! Gore glave! Kupim ostatke! I uzimam trofej! Malo pomoći ovde! Samo na me! Pazi! Ja mislim da ćemo u buduće imati timske treninge! I to duple! Beže! Samo vrati mač i rezultat je izjednačen. A šta misli najbolja dvojka iz trojke? Kakav je to mač? Drži se te misli, moram to da proverim. Šta znači ovaj simbol, učitelju Splinter? Nevolju. Da li znaš nešto o ovim ninjama? Odakle dolaze? Za koga rade? I zašto im treba taj čarobni mač? Ne, nije čaroban. Verovatno je više nešto kao večni generator sa oscilirajućom frekvencijom. Objasni to na srpskom, Einsteine. Sadrži šok talase koji mogu da ti sravne ljušturu. Moramo da pojurimo te kretene. Ne. Svaki mudar ninja ne napada neprijatelja sve dok ga u potpunosti ne upozna. Ali sensei, Bushido kaže da se borimo za čast i pravdu i... Bushido isto tako kaže da poštuje želje svog učitelja. Razmislit ću još o ovoj stvari. Laku noć. Ponovo kanal. Ej! Gde si krenuo, pametnjakoviću? Postoji više načina da upoznaš svog neprijatelja. Artefakte istog porekla. Da, ovaj mač će mi pomoći da nađem one koje pokušavam da nađem sve ove godine. Daj to teh diviziji i reci im da nastave sa fazom 2. A šta li se dešava? Unutra je ceo dan. U pitanju je na ninja simbol. Totalno ga izluđuje. Dosta je bilo blejanja. Predlažem da idemo gore, prebijemo te ninđe i sami saznamo celu priču. Podseti me da ne prelazim na tvoju lošu stranu, Ralf. Prekasno. Smiri se, Rafe. Ne idemo još nigde. Ej, momci, vidite ovo. Upao sam u kompjuterski sistem elektrane. Izgleda da je struja ponovo isključena dole kod južne luke. Ovo mi baš i ne miriše na dobro. Čekajte, momci. Splinter nam je rekao... Da ne jurimo ninđe. Nije rekao da ne istražujemo zašto nema struje. Odlično. Imam još nekoliko igračaka koje želim da isprobam. Sačekaj! Nije lako biti vođa.
totalno isključenje. Baš kao i prošle noći. Ali ovaj put ja sam došao pripremljen. Strava! Totalna kornjaču vizija! U stvari, noćna vizija. Na koju foru da pregledamo celo područje? I zato sam se pripremio. Umirem od želje da isprobam ovu lutkicu. Hoćeš da kažeš da još nisi testirao? Pa na koju foru da isprobam leteću napravu u kanalizacionim cevima? Kontaktirat ćemo pomoću ninja komunikatora. Sve sam ispitao, praktično je potpuno bezbedna. Je li dom bezbedan? Dom? Dom? Dobro sam, nikakav problem. Samo sam zaboravio da se prilagodim vetru. Okej, okej. Momci, primećujem nešto čudno dole na reci. Šta je to? Izgleda kao da traže nešto ispod vode. Ko traži? Pa to su naše ninja drugari. Pokušavaju da nameste onaj mač koji su ukrali na neki vibrirajući karambol. Ja sam iznad nasipa 16. Tu smo. Približit ću se. Don, šta je to? Pada! Don, čuješ li me? Reci nešto, druže. Čoveče, kako smrdi ova voda? I to kaže kornjača koja živi u kanalizaciji. Da! Imam sliku karambola. Vidim samo dva tipa, ali to samo znači da se ostali kriju. Mrzim ga kad je u pravu. Raskornjačimo ih! Našli smo ono što tražimo. Donesi aeropodršku. Ti smrdljivi psi! Srušili su me! U redu. Da vidimo taj deo sa rušenjem. Hvala, brate! Dobar pokušaj! Ko kaže da ti nikad ne pomaže? Mislim da smo ovaj timski rad doveli do savršenstva. Škola još nije završena. Tu je jedan strava helikopter. Šta se dešava? Šta god je u pitanju, nije dobro.
Pa, momci, hajdemo da popričamo o nekim ukradenim stvarima. Drugari, stvarno ne bi trebalo da se igrate sa tim igračkama. Došlo je do preopterećenja, ne mogu da ga kontrolišem. Baš nas briga, idemo odavde. Beže nam! Mislim da sada imamo većih problema. Kad smo već kod loših vibracija... Uopšte nije smešno, Majki. To ne. Da li možeš da ga isključiš? Pa, možda bih mogao da isključiš za akcelerator, ali isključenje energije bi moglo dovesti do povrede reakcije koja bi, ako se... Kako god, Doni. Umeđu vremenu, ajde da sklonimo ovu stvar što dalje od civilizacije. Policija, vi na nasipu. Ostanite gde ste. Požuri, Don. Pre nego što završimo emisiju najtraženiji reptili u državi. Samo malo, evo još malo! Moramo da pričvrstimo ovu stvar. Da! Evo, pokušaj sa ovim. Bežimo odavde! Hej, strava, light show! A kada već govorimo o light show... Napravljeni u Japanu u 11. veku, to je sigurno. Ali nikad nisam video ovakvu vrstu metala. Jasno je da ovaj mač ima ogromnu moć. Nikako ne sme da dođe u pogrešne ruke. Već dugo vremena, duže nego što možete da zamislite, moji neprijatelji su uspevali da mi pobegnu. Ovo je napokon dokaz da se nalaze u gradu. I sve što mi je trebalo je mač Tengua. Gospodaru, desile su se neke nepredviđene stvari. Četiri čudna stvorenja došla su nijotkuda. Jesu li ovo stvorenja koje ste vidjeli? O, da! To bi bilo sve. Uništiti ove nakaze zauvek.